danas ima. Otvara maturski ispit Vuka Miletića. Vuk je na odnesenju prvom odseku trombona, u klasi profesora Branislava Dragića. Tavarska saradnja na dalje što vam. Molim profesora, problem. Vuk će odsvirati koncertni skeč od Vladislava Blaževića, broj 5. Zatim od Kopraša Etida broj 44 i Grefe koncert za tromba. Pre koncerta ćemo napraviti samo jednu kratku pauzu da on, što kaže, malo se presabere. Thank you.
Thank you.
ja sam se htio gledati i koliko se mogu vezati. Rekla, nadam se mi neće niko zameriti. Moram da kažem da je Vuk Mijatić učenik koji, ovako kada ste razni starešina, se trudi da vas uvek održava u formi, u smislu da kada mislite da možete da se opustite, da sve držite pod kontrolom, on je tu da vas podsjeti da nema opuštanja. Ali ujedno je veoma inspirativan, jako dobro dete, izuzetno talentovan i veliko mi je bilo zadovoljstvo da sa njim radim solfeđo pre svega, da ga vodim na takmičenje. I ako bih mogla da biram, uvijek bih žela ponovo da budem razredna Vuku Mijatiću. Profesoru Gabiću, znam koliko se trudio i čestitam roditeljima sa kojima sam imala odličnu saradnju koji o njemu vode računa i sigurna sam da će on onako sigurnim koracima ići kroz život, da će biti uspešan to, znači, ne znam.